Dečija nedelja, najveća nacionalna manifestacija za zaštitu i promociju dečjih prava ove godine, se održava od 3. do 9. oktobra pod sloganom "Šta detetu treba da raste do neba". Javno preduzeće Gold Gondola Zlatibor kao društveno odgovorno preduzeće aktivno se uključilo u obeležavanje Dečije nedelje, obezbedivši vožnju gondolom za oko 500 učenika sa teritorije opštine Čajetina. Odgovornost svih nas i naravno lokalne samouprave, naših javnih preduzeća, države, jeste da deci stvorimo kvalitetno detinjstvo, odnosno da te neke lepe uslove kako bi oni uživali, razvijali se u neke lepe, dobre i pametne ljude. I naravno da je naša želja bila da učestvujemo u nekoj aktivnosti tokom Dečije nedelje i u saradnji i razgovoru sa direktorima škola uvidjeli smo da većina te dece se i nije vozila gondolom i nama je bilo zadovoljstvo da ih ugostimo upravo povodom ove Dečije nedelje. U susret Dečijoj nedelji đaci iz osnovnih škola Dimitrije Tucović Čajetina, Savo Jovanović Cirogojno, Milivoje Borović Mačkat sa izdvojenim odeljenjima i mališani iz predškolske ustanove Radost Čajetina u petak su imali priliku da se bez naknade voze najdužom gondolom na svetu i da iz jedne nove perspektive bolje upoznaju svoj kraj. Ovo je samo još jedan dobar pokazatelj sjajne saradnje između škole i svih preduzeća sa teritorije opštine Čajetina, a gondole naročito. Deci treba ovo, ljubav, druženje, podrška na svakom koraku i dobra saradnja, prvenstveno škole i porodica, a onda škole i drugih organizacija na teritoriji opštine. Dečija nedelja je samo jedna od nedelja u okviru koje su ta prava dečija potencirana, ali mi se trudimo da tokom celog njihovog školovanja ta dečija prava budu zastupljena, da budu poštovana, da deca znaju svoje prava, ali i svoje obaveze. Posebno iskustvo i za mene i za njih, tako da sve pohvale za sve koji su učestvovali u organizaciji ovako jedne prilike za decu naše škole. Deca imaju priliku da upoznaju lepote svoga kraja, jer nisu sva deca u mogućnosti da u sopstvenoj režiji, na primjer, vide ovo što su danas imali priliku da vide. U početku je bilo malo strašno, ali nije prvi put, ovo je drugi put. Bilo nam je lepo, žao mi je samo što nismo smeli da izađemo gore na Tvorniku. Videlo mi se cela vožnja, samo što prepao sam se malo kad se zaustavila gondola. Videlo mi se kad sam prolazio kod Rivljitskog jezera. Tradicionalno i ove godine Dečija nedelja biće obeležena u školama i vrtićima na teritoriji opštine Čajetina, a deca će aktivno učestvovati u svim manifestacijama u cilju afirmacije njihovih sposobnosti.